Reč ima ministar Dubravka Đedović Handanović. Izvolite. Hvala. Hvala predsednice. Pa evo, pošto ste najavili skup u Beogradu, pitam se da li ispod Narodne skupštine ima nešto da se kopa, pošto koristite veoma nakaradno u prethodnom periodu reč kopanje i time skrnavite rudarsku i geološku struku, a samim tim i 150.000 ljudi koji od nje žive u Srbiji. Znači, ako ste najavili Beograd, možda da zatražite pitanje i evo, odgovorit ćemo, a rekli ste da ispod Skupštine ima navodno nešto da se kopa, pa evo, da vam kažemo da u Šapcu nema istražnih prava i tamo ste govorili neistine. Takođe, u Topoli, gde smo takođe čuli mnogo neistina u vidu iskopavanja, istraživanja litijuma i drugih sirovina, pa smo objasnili da se u Topoli istražuje samo mermerisani krečnja, građevinski kamen, i to na samo 6 istražnih polja. Juče je takođe postavljeno pitanje što se tiče Niškog okruga, pa je jedna poslanica izjavila da ima informacije da se istražuje litijum i u okviru Niša, pa evo da vam odgovorimo da apsolutno je i to neistina, nema nikakvih istraživačkih radova kada je mineral litijum u pitanju u Niškom okrugu, a zapravo ima istraživanja u Niškom okrugu i to na samo 3 istražna polja, i to u opštinama Niška Banja, Rašan i Svrljig. Što se tiče odobrenja za eksploataciju u Niškom okrugu, ima samo eksploatacija krečnjaka i jedno odobrenje za eksploataciju kalcita kao industrijske sirovine. Znači, upotrebljava se nakaradno i zloupotrebljava i rudarska struka i geološka struka. To su vitalne grane i bazne grane naše industrije koje su nam neophodne i za proizvodnju lekova i za pijaću vodu i za naftu koju koristimo za automobile svaki dan, za autobuse, za kamione, gas od koga se grejemo, električnu energiju, da vas podsjetim da i dalje se oslanjamo na ugalj kao baznu energiju, da imamo mnogo rudara koji su izgradili ovu zemlju i kojima treba da budemo zahvalni, i da zaista malo više povedete računa, gospodo, kada pričate o kopanju nakaradno, kada koristite veoma pežorativne izraze za ljude koji vredno rade svaki dan, koji doprinose našem privrednom razvoju, koji se bore i koje vi vređate svakodnevno na tim tobož protestima koje tobož organizuju ekološki zastupnici, a znamo vrlo dobro da su to u većini slučajeva oni koji su želeli da imaju korist određenu od pre svega projekta Jadar, ali nisu uspeli, ili su želeli da se bave drugim investicijama, izgradnji malih hidroelektrana, pa kad nisu uspeli, onda su postali najveći pobornici, odnosno protivnici izgradnje malih hidroelektrana, iako ih u Srbiji ima dalekostruko manje nego u bilo kojoj zemlji Evropske unije razvijenoj, uključujući i Sloveniju, koja je u našem okruženju, pa možemo da se poistovetimo. Ja želim zaista da iskoristim ovaj moment da stanem u odbranu struke i pre svega i ispred svih inženjerskih komora i rudarskih i geoloških i fakulteta koji su nam preko potrebni da školuju decu za ovaj poziv i za ovu struku koju već neko vreme unazađujete i zaista se sa mnogo malo poštovanja ophodite prema svim zaposlenima u ovoj struci kojih je preko 100.000. Znači, imajte poštovanja za njihove porodice i za pre svega njihov svakodnevni rad koji nam je neophodan i koji nam je doneo i povećanje plata u određenim delovima Srbije, pre svega u istočnoj Srbiji.
A pošto pominjete i memorandum o saradnji potpisan, koji opet nemate šta da zamerite vi tom memorandumu, samo to ne želite da priznate. Jer isto tako kao što ste doveli Rio Tinto u Srbiju, prvi bi voleli da ste mogli da ovakav jedan, i dalje ponavljam, sporazum, iako je samo u vidu memoranduma, potpišete sa Evropskom unijom koja, da, ima najveće ekološke standarde i koja može u saradnji Srbija upravo sa Evropskom unijom da garantuje da ovaj projekat ili bilo koji drugi koji se tiče kritičnih sirovina može da se izvede po najvećim standardima i ekološkim i socijalnim i kada su u pitanju zaštita prava radnika pre svega. Tako da bih vas zamolila da koristite proverene informacije, da pitate kada niste sigurni ili baratate informacijama koje nisu proverene i takođe da zamolim medije da to isto urade, jer je neodgovorno pre svega prema našim građanima da se ophodimo tako prema celoj jednoj struci koja nas je izgradila, odhranila još od srednjeg veka i koja nam je preko potrebna u budućnosti. A danas imamo, nažalost, sve manje i manje dece koje se interesuju za ove struke upravo zato što je skrnavite svaki dan i nakaradno pričate o nekakvom kopanju. Otvaranje bilo kakvog rudnika je više decenijski proces, to smo ponovili više puta i apsolutno se poštuju i zakoni i propisi kada je u pitanju izdavanje i istražnih prava, ali pre svega i eksploatacijanih prava, koja zahtevaju obimnu dokumentaciju, postupno pregledanje svake dozvole, svakog upita, celu investicionu i tehničku dokumentaciju koja mora biti spremna. Znači, niko ništa ne radi na pamet, niti radi nešto protiv građana svoje zemlje, niti mu pada na pamet da tako nešto radi. A pod lažnim stavovima, braneći tobož čist vazduh i zemlju i čistu vodu, zapravo jedini i osnovni cilj je da uradite ono što niste uspeli da uradite na izborima, a to je da dobijete podršku većine građana. I zato sad koristite sve ove metode i taktike i neistine pre svega da biste došli do tog jednog jedinog rezultata. Ali, nažalost, to se baš ne dešava tako. Tako da još jednom apelujem na sve i poslanike i građane i medije i aktiviste i kvaziaktiviste i političare i politikante da se dobro raspitaju, da provere, da traže informacije, dobit će ih. Apsolutno transparentno smo komunicirali svaki put kada je bilo koji deo Srbije u pitanju, kada su bilo koje istražna prava u pitanju ili eksploataciona prava. Nemamo šta da krijemo od građana. Da, želimo da podržamo našu industriju, želimo da pratimo tehnološki razvoj, želimo da pomažemo kompanijama u Srbiji, domaćim kompanijama koji se bave razvojem, istraživanjem i tehnologija kada su u pitanju i baterije i električna vozila. Da, i to treba da radimo. Treba da im pomažemo i treba da branimo našu industriju i zato upravo moram da vas podsjetim da kada ste doveli Rio Tinto u Srbiju 2001. nije niko pominjao lanac vrednosti. Nije nikom palo na pamet da priča o lancu vrednosti. Ni kada je menjan zakon 2006. niko nije pričao o lancu vrednosti. A to znači da dođemo do finalnog proizvoda u našoj zemlji što ima najveću moguću ekonomsku korist za naše građane. Znači, to je cilj. Ne, i ponavljam, ne samo za projekat Jadar, nego za bilo koji projekat kada je u pitanju istraživanje i eksploatacija mineralnih sirovina u pitanju. I to je jedini put. I tim putem, na svu sreću, većina građana shvata šta je i plan, i ideja, i zamisa uopšte. Da li će doći do te realizacije? Pa to zavisi još od toliko faktora. Niko ne može ovde da da tu
predikciju koliko će trajati proces i da li će svi uslovi biti ispunjeni. Ako ne budu ispunjeni, onda projekta neće ni biti. Jer neće imati gde ti proizvodi da se plasiraju, prosto i jednostavno. Moraju biti svi standardi zadovoljeni, pre svega ekološki, ali i socijalni. Ali i kada su u pitanju prava radnika. I za to, da, najbolji partner jeste Evropska unija, jer oni imaju na svetu najviše standarde. Kada su ova pitanja na stolu. Tako da, ja vas još jednom molim i apelujem, a pre svega zbog dobrog informisanja i istinitog informisanja naših građana, a i zbog poštovanja svih zaposlenih u rudarskom sektoru, da ne omalovažavate naše rudare, naše geologe, sve one inženjere i tehničare koje se bave ovim napornim poslom, ali i bravare i električare i ljude sa nižom stručnom spremnom, znači svi koji rade u rudarskoj industriji, nemojte to raditi. Imajte poštovanja za njih. Ako nemate za ljude koji sede u ovoj sali, imajte poštovanja za sopstvene građane, za struku kojom se bave, za struku koju brane, za struku koja nam je neophodna svaki dan. Hvala vam. I nemojte da dobacujete. Hvala vam. Hvala vam. Reč ima Dejan Bulatović. Izvolite. Poštovana predsedavajuća, poštovani ministri u Vladi Republike Srbije, poštovane poslanice, narodni poslanici, građani Republike Srbije, ovaj amandman apsolutno ne možemo da prihvatimo, jer bi on naštetio poslovanju Radio Televizije Srbije. Ali ja moram građanima Srbije, kao što je moj prethodnik, iskoristio vreme da nešto kaže mimo svog amandmana, ja moram da kažem i pokažem građanima Srbije što ne mogu da vide na Radio Televiziji Srbije. E, sada vidimo o kome se i šta i kako radi. Da krenemo. Da vidimo ko je taj čovjek koji se zove Miroslav Kovačević, zvani Ćuskija. Da vidimo ko je taj čovjek. Ja ovde imam original rešenje, kao što vidite rešenje, koje je Agencija za borbu protiv korupcije saopštila vezano za ovoga čoveka, koji je bio i predsjednik upravnog odbora gradskog zelenila i kaže mera javnog objavljanja to čoveku jeste da se preporuka je da se razreši sa javne funkcije predsednika nadzornog odbora JKP zelenilo grada Beograda. Da li je taj čovek bio u SNS-u? Pa jeste. Da li je gospodin Ćuta povezan sa SNS-om? Pa naravno da jeste. Pa to se vidi. Najbolja prilika i slika je Ćuskija, koji je naravno kum gospodinu Ćuti, a ko je zapravo gospodin Kovačević? Ja mi vidimo o kojoj se to ličnosti radi. Malo zagrebemo, kad ono, opa, izađe slika, jedna lepa, velika slika, kad ono gospodin Ćuta sa Ćuskijom, sa Miroslavom Kovačevićem. Šta oni tu diskutuju? Šta mislite, šta oni diskutuju? Oni diskutuju kako da sruše šumu, da poseku preko 400 stabala parka koji je bio namenjen deci, tamo igralištima za decu, i gospodin Ćuskija, pogledajte što on radi, gradi neverovatno veliku zgradu, na zgradi bazene, tamo se njegov kum Ćuta malo tamo, kako da vam kažem, brčka se, uživa tamo na zgradi, u bazenu, i ko šta još zna, tamo rade. Ko zna šta radi Ćuta na tim bazenima? Možete samo da pretpostavite. A da vidite kako je izgledalo to. Pogledajte kako je izgledala ta šuma, prelepi park. A zeleni Ćuta, Ćuti na svoga kuma. Ne žali se, jedan put mu zelenilo ne smeta. Neka se seče, neka se ruši, neka deca nemaju parkić. To ne smeta našem Ćuti. Jer po Bogu, naš prijatelj koji je osvedočeni veliki ekolog, koji je hteo uzgred, malo da znaju građani, malo je hteo da stavlja one reke u cevi, ajde nemojte građani Srbije baš da zamerite, malo je to reka hteo da stavi u cevi, pa predsednik države nije to dozvolio,
Imamo naravno i te slike kako je prišao predsjedniku da mu šapne koliko je to važno za Srbiju, baš te reke da idu u cevi, u mini hidrocentrale. I Ćuta je tad jedan put kada je predsjednik rekao ne može, da ne može da se na taj način uništava životna sredina, od jedan put Aleksandar Vučić postaje crn, nevalja. A do samo nekoliko dana dok je to tražio, Aleksandar Vučić je bio za njega svetinja. Bio je sve i sja. Njegovi najbliži saradnici Ćutini su bili ozbiljni Srpske napredne stranke funkcioneri. I sad kako to, šta se dalje dešava? Da mi vidimo da li to građani Srbije znaju. Da im vide ko je lažni ekolog Ćuta. Pa malo zagrebemo, to su sve javni dokumenti. Sve to možete da vidite, naravno, kada pogledate, kad se malo zainteresate u APR-u, pa malo pogledate u te neke sudske presude, sve to imate, znate, tamo javno, a malo da vidimo šta je to i kakva je to građevinska dozvola. Kako je to Ćuta obezbedio građevinsku, evo ja sumnjam Ćuto, da si ti obezbedio građevinsku dozvolu, da se ruše ta drva, 400 nešto drveta da se sruši, da se izgradi tamo neki ogroman objekat, da tamo, znate, građani, pošto Ćuta, on dođe u majici, pa kao, evo ja sam taj koji predstavlja levicu Srbije, ja sam taj koji ne poštuje kravatu, mašnicu i kravaticu. Pa ja dolazim u majicu, ali mu ne smetaju bazeni, ne smetaju mu građani Srbije da jede kavijar tamo gore na tim bazenima. Ne smetaju mu i sve amoralne stvari koje se često dešavaju na tim bazenima. A znate šta je neverovatno? Kažu građani tamo koji žive, kaže tamo padaju flaše od vinjaka. Kaže samo vide malo preleti flaša. Da uradimo mi DNK, pa da mi vidimo da to nije slučajno Ćuta. Evo, pozivamo da vidimo da nije Ćuta bacio koju flašu baš sa tog bazena. I znate šta, građani Srbije? Da samo dobro vidite o čemu se još radi. Ima tu i zabeležbe, pa da vidimo koja je čija firma. Čije su to firme? Ko su to sponzori gospodina Ćute i njegove organizacije? Ne možete verovati ekološke. Bilo bi fair da on to pretvori u novu organizaciju, da se kaže organizacija za uništavanje parkova, a da onda uzimaju pare da obezbede podršku nekim preduzećima. Evo, mi se nećemo buniti, mi nećemo obstruirati, mi nećemo protestovati, ali vi morate da nas finansirate, mi morate da nam date pare i mi ćemo da ćutimo. Onaj ko ne da pare, e, protiv njega ćemo da protestujemo, protiv njega ćemo da šurujemo sa raznim kriminalnim krugovima, da organizujemo proteste, pa ćemo sve da uradimo, da rušimo ono što je jedino Srbiju važno, a to je budućnost. I sad Ćuta Jovanović priča nama o jadaritu, priča nama on šta je to i koliko je to loše. A znate, građani Srbije, šta je to loše? Loše je što pare ne idu u njegov džep, što vlada Srbije i određeni ministri, recimo Irena Vujović, ministarka za ekologiju, ima ogroman greh, jer neće Ćuti da daje pare da Ćuti, jer neće Ćuti da obezbedi privilegije, da se i dalje ruše određeni parkovi, da se građe građevinski objekti, da Ćuta ima malo više bazena na raznim lokacijama po Srbiji. Irena Vujović je tu grešna. I gde će vam duša Irena kad nećete našem Ćuti da pomognete da gradi? Ili naša ministarka Handalović? Ili naš predsednik vlade Republike Srbije? Ili još veći greh, Aleksandar Vučić, neće da prihvati ucene od Ćute i onih koji ga podržavaju? A koga to podržava Ćutu? Koga podržava? Ja treba i o tome da pričamo. Ako Ćuta nastavi da priča na ovaj način, da zamajava, laže građane i izmišlja, donećemo i druge fotografije, donećemo druge informacije, a puno toga kompromitujući imaš, prijatelju. Bolje se pokri ušima. Nemoj to da radiš.
prestani da lažeš, prestani da napadaš ove poštene ministre, prestani da pominješ ime Aleksandra Vučića, bre čoveče, jer sve što si ti izrekao je čista laž. I da građani znaju, poznajemo se nas dvojica. Kada ste vi pili vinjak za istim stolom, ja sam pio sok. To vi jako dobro znate. Samo se vi smejte. Ja nisam neko ko baca vine. Tako je, evo, čak i njegovi poslanici podržavaju. Pogledajte, građani. Čak i oni iza Ćuta, da Ćuta ne vidi, podržavaju ono što ja kažem. Sramota je, samo polako. Šta je bilo? Jel boli istina? Jel boli istina? Pa znam da boli, ali građani Srbije treba da znaju. Srbija treba da zna ko je Ćuta, ko je lažni ekolog. Srbija treba da zna da se niko nikad neće predati sa ove strane njima. Da ćemo uvek pobeđivati. Da će građani Srbije uvek podržati nas, a ne njih. Jer nema laži, nema prevare. Na ovoj strani se bori za Srbiju. Ovde su ljudi borci. I ovde su ljudi koji se ponose sa svojim predsednikom Aleksandrom Vučićem, sa svojom vladom, sa svojim ministrima. I sve nas je sramota vas, vas, lažovčine jedne. Hvala vam. Hvala. U poslovniku Zoran Lutovac. Član 107. Poslanik je se direktno obraćao, a vi ste to ignorisali drugom poslaniku. Ne možete to da ignorišete. U drugim slučajima vi intervenišete. Sada niste intervenisali, dozvolili ste i da vređa i da se direktno obraća. A isti član, pre toga ministarka, umesto da polaže račun poslanicima, ona ovde drži lekcije, proziva. To ne smete da dopustite. Vi ste predsednica svih poslanika i morate da zaštitite sve poslanike. Ne možete da dozvolite da predstavnik izvršne vlasti drži lekcije i tako se ponaša prema poslanicima. Da se izjasnimo u danu za glasanje? Ne. Dobro. Ministar u vladi Republike Srbije, Dubravka Đedović-Handanović, je dala izuzetno relevantne informacije koje su potrebne svim građanima Republike Srbije. Ako je problem to što su te informacije odgovor na sve neistine koje su se čule ovih dana i u Skupštini i, nažalost, na ovim protestima, da neko nešto negde kopa, da ima istraživanja tamo gde nema ni jedno istraživanje, i to je onda problem da se čuje, ja mislim da to treba da se čuje. Ja čak mislim da to mora da se čuje. Tako da to je ono što je radila ministar u vladi Republike Srbije. Sada, Aleksandar Jovanović, izvolite. Dakle, ovako, znači, za vas je Ratko Ristić, profesor lopov, za vas su akademici takođe neznalice, ja sam... Evo, Bulatović, sve što je rekao, dugo priča Dejan Bulatović ovako, ja nemam nikakav problem. Pozivam vas, gospođo Brnabić, koji dozvoljavate ovo, što dozvoljavate, vama se obećam, gospođo Brnabić, da pokažete svi svoju imovinu koju imate i stanove u kojima živite. Ja živim u stanu od 50 kvadrata već pola veka. Znači, sve što imam od imovine, upravo je Jovanov. I onih 5 ari zemlje koje mi je poklonio Zlatko Kokanović. Nikad se u životu nisam bavio biznisom, niti investicijama. Što se tiče male hidroelektrane, pokažite gde sam ja to gradio, malu hidroelektranu. Gde? Gde sam ja to izgradio? Vidite ovo. Gde? Pokažite samo gde sam ja to gradio. Pokažite. A ja ću sad vama da pokažem. Evo ovako izgleda gospođo Đedović. Vaše ispunjavanje standarda ekoloških. Gde su reke? Gospođo Đedović, vama se obraćam. Neće da me gleda, ok, razumem. Znači, sve laži koje upućujete ovde. Ja nemam političku stranku, samo da vam kažem to još jednom. Ja se ne bavim sticanjem političkih poena, jer nemam stranku, imam pokret. Došao sam odavde u ovu skupštinu. Sa Stare planine, sa ovih mesta gde ste sahranili na desetine reka, ljudi. Za to se odgovara. Za ovo se odgovara. Nisam ovo ja uradio, nego kum, neki drugi, ne moj, nego Vučićev kum.
Ako je neko posekao toliko stabala, to znači da ne bi bilo šumica. Prestanite da lažete. A možete i da nastavite, baš me briga. A vi, gospođo Brnabić, ajde vaš račun, moj račun. Ajde vaša imovina, moja imovina. Ajde vi svi zajedno, što nemate ništa, a ja stičem bogatstva i kupam se po bazenima. Ko se kupa po bazenima? Vi na Dedinju ili ja u Žarkovu? Sreli smo se vi, ja, gospođo Brnabić. Sećate se gde? Evo, ne kaže Ana gde sam me presreo, kao i Vučića, pre 3 godine, kad ste sahranjivali Rakitsku reku. Eno je u cevima. Ostali ste ljude bez vode. Zato sam ja došao u Skupštinu. Ne zanima me vlast, ljudi. Ne zanima me vlast. Zanima me samo da sklonimo ovo zlo. Da prestanete da uništavate ljudima živote. Životnu sredinu, zemlju, vodu i vazduh. Gospođo Đedović, činjenice, ajte sa mnom sad, evo sad odmah sedem u auto. Ajmo u selo Lukovac, kod Svetka Jovanovića, da vidite kako izgleda pijaća voda. Se napijete vode ako smete sa njegovog bunara. Se čuli za firmu Eurolitium? Čovjek je ostao bez vode, zbog sondi koje ste mu zaboli. Dali ste dozvolu za istražne radnje? Da. Ajmo zajedno vi i ja u Krivelj. Da ispunite obećanje, ono što ste obećali tim ljudima, tim rudarima, gospođo Đedović, koje ovde oplakujete, niko ih ne napada, nego ste ih zavili bre u crno, ostavili ste ih bez vode, okruženi brdima jalovine Ziđina, koji ste doveli ovde, ne smete pokažete ugovor sa njima. Aj pokažite ugovor sa Ziđinom. Koliko zlata Ziđin iznese iz Srbije? To pitanje ne smete da odgovorite, nećete vam kažete to. Znate šta ste vi uradili, patriote? Vi ste Ziđinu, osim tih prava da eksploatiše naš bakar i zlato, dali pravo na vlasništvo na zemlju. Onog momenta kad kupe zemlju, to je kad dobiju po eksproprijaciji na silu od nekoga ko živi tamo, postaju vlasnici zemlje, vlasnici u katastru. To je najzapadnija kineska provincija, vi ste svoju zemlju prodali i toga se vi bojite. I zato će narod da vam izađe na ulice i u Beogradu i svuda, pa ću da vas pita šta ćete posle da radite. Vratno ćete posle toga da kažete pa taj projekat više ne važi. To što smo pisali puj pike ne važi, vjerojatno to. Po drugi put će to da vam se desi. Razmislite dobro što radite. Još imate vreme da se predomislite, radite direktno protiv ljudi koji žive u ovoj zemlji kojim to neće dozvoliti. Ne pretim nikome, razmislite samo na šta će ovo da izađe. Narod vam neće dozvoliti to što se naumili. Zato svi na ulice, ljudi, da se zajedno borimo protiv ovog. Hvala. Hvala, ministar Dubravka Đedović-Handanović. Hvala. Hvala, predsednice. Pa evo, pošto gospodin Jovanović se nije bavio... On je želeo da se bavi izgradnjom malih hidroelektrana, ali mu nije pošlo za rukom. Da, nije mu pošlo za rukom, ali se 18. maja 2016. obratio Ministarstvu rudarstva i energetike, dostavio dokumentaciju za malu hidroelektranu Temska od 140 kW derivacionog tipa na reci Temska. Nije dobijena dozvola. Znači, treba da kažemo stvari onakve kakvim jesu. A to... Da ga zanima životna sredina je isto toliko tačno koliko ga zanima zapravo i koliko ga boli što nije uspeo da dobije dozvolu za tu malu hidroelektranu. Pa je posle krenuo da priča o tome i da se bori protiv njih, a Srbija je ta i zemlja koja je jedna od retkih čak na celom evropskom kontinentu donela propis kojom ne mogu one da se grade u zaštićenim područjima 2020. Znači, to nisu ni mnogo naprednije zemlje članice Evropske unije donele takav ograničavajući propis. Ali nismo to uradili ni po čijim pritiskom, nego zato što mislimo da je to dobro pre svega da bi zaštitili našu prirodnu sredinu i one delove koji su najzaštićeniji, imaju najviše potreba da budu zaštićeni, odnosno delovi koje ćemo nastaviti da štitimo i da čuvamo, ali ne na uštrb toga da se razvijamo. Znači, ekologija i tehnološki razvoj mogu da idu korak u korak. Znači, mogu da koegzistiraju. I to je jedini način i jedini put razvoja. A kada pričamo o struci, pošto ste pomenuli struku.
Mogu da vas obavestim da je se oglasio danas i Rudarsko-geološki fakultet i Geološki zavod i Komora rudarskih i geoloških inženjera Srbije i Saveza inženjera rudarstva i geologa Srbije i Tehnički fakultet iz Bora i Rudarski institut iz Beograda. Upravo zato da kažu narodu šta misli struka. A struka brani istinu, brani činjenice, brani argumente, ne bavi se manipulacijom, ne bavi se iznošenjem neistina. Znači, nije pitanje da li rudarstvo da ili ne, nego je pitanje kakvo rudarstvo želimo. Da, želimo po najnaprednijim tehnologijama u saradnji sa najnaprednijim zemljama sveta kada su standardi u pitanju. I samo da podsjetim, bez rudarenja i kritičnih mineralnih sirovina nije moguć tehnološki razvoj. Nije moguć ni prelazak na obnovljive izvore energije koje se tobož ekolozi bore upravo za obnovljive izvore energije. Nije moguće smanjenje klimatskih uticaja, odnosno negativnih klimatskih uticaja na životnu sredinu. Znači da nam to sve treba. A gospodin Ratko Ristić je izdavao građevinske dozvole za male hidroelektrane. Pa o čemu mi ovde pričamo? Pričamo o duplim standardima, pričamo o interesnim grupama, o sopstvenim interesima, o tome da su određeni aktivisti kada nisu uspeli da prodaju zemlju Rio Tintu, oni ih ustupili takozvanim borcima za ekologiju, odnosno gospodinu Jovanoviću, i onda sve to ide tako. Što se tiče Ziđina, pa moram da vas podsjetim, a sigurno se pre svega građani koji žive na istoku Srbije sećaju u kakvoj je stanju bio RTB Bor, koliko je problema imao, koliko nije radio, a koliko je imao potencijala da radi. I ljudi koji su stvarali taj rudnik i 60. i 70. godina i koji su stvorili potencijal da Srbija može da bude prvi proizvođač bakra u celoj Evropi, ona je danas na drugom mestu. Ona je danas na drugom mestu zahvaljujući tim investicijama. Broj dana kada pričamo o emisiji štetnog gasova spao je na nulu prošle godine kada je Bor u pitanju. A merio se više stotina dana pre 12 godina. Prosečna plata je preko 140.000 evra. Jedna od najvećih u Srbiji. Ljudi, dinara, izvinjavam se, 140.000 dinara. Znači preko 140.000 dinara. To je značajno iznad republičkog proseka. Znači ljudi danas pre svega ne moraju iz tog kraja da idu u Austriju, jer tamo su najčešće odlazili. Mogu da se vrate u taj kraj i inženjeri i ljudi srednje stručne spreme, jer imaju gde da rade. Imaju gde da se razvijaju. Što se tiče budžeta gradova Istočne Srbije, oni su, zahvaljujući upravo ovom privrednom rastu i uticaju na privredni rast, mogli da povećaju svoje budžete 5 i 6 puta. Znate šta to znači za jednu lokalnu samoupravu u jednom delu Srbije? Da može više da izdvoji za socijalna primanja, za zdravstvenu zaštitu, da može komunalnu infrastrukturu da uloži. To je jedini i pravi razvojni put naše zemlje. Znači, da se tehnološki razvijamo, da razmišljamo o novim tehnologijama, da damo mogućnost pre svega struci da se razvija, da ulažemo u visoko obrazovane kadrove, a to donose nove tehnologije, i da čuvamo naravno našu zemlju, da čuvamo našu životnu sredinu i da idemo u korak jedno s drugim. Znači, ne jedno protiv drugih. Ovde niko ne priča o tome da neko nešto želi da radi na uštrb ni zdravlja ljudi, ni zaštite životne sredine. Ne. Želimo da te dve grane zapravo budu na istom drvetu. Jer je samo jedino tako moguće da obezbedimo nesmetan ekonomski rast koji danas Srbija ima, koja je prva u Evropi po privrednom rastu u prvom kvartalu. To je upravo obezbedila
ova politika i ova vlada. I ljudi to vide. Što se tiče, pomenuli ste i neku kompaniju pod nazivom Eurolitium. Oni nemaju aktivna istražna prava, evo i da to ovde demantujem. Znači, nema, apsolutno, nemojte iznositi neistine, nemojte plašiti narod, nemojte širiti paniku, da dobacujete. imajte malo više poštovanja. Sačekajte, ministarka, molim se. Dakle, ajde prekinite da dobacujete. Pa valjda vas zanima ova tema. Pa tema nema nikakve veze sa amandmanom. Pa sam pustila da ide tema, zato što je važna sve građane Srbije. Vi ste ekološki ustanak, valjda je vama posebno važna. Vi ne želite da čujete ni jednu jedinu stvar koju ministar, resorni ministar ima da kaže. Toliko vas zanima ova tema. Pa dajte, saslušajte makar šta žena ima da kaže. Izvolite, izvinite. Što se vode tiče, verovatno možete da nam kažete nešto kada ste između 2004. i 2006. privatizovali izvorišta vode. Ali nema ni pijaće vode bez geološke struke, samo da vas podsjetim. Tako da nemojte, molim vas, o vodi, nemojte o malim hidroelektranama koje niste uspeli da dobijete dozvole, nemojte o delovima Srbije koje su se podigli i ekonomski, i industrijski, koji su vratili Srbiju na mapu pre svega proizvođača i stavili ih u sam vrh proizvođača određenih sirovina i finalnog proizvoda. Jer danas imamo i topionicu u Boru koja radi. Da, radi. I povećanja proizvodnja za preko 50%. To znači da jesmo drugi po proizvodnji katodnog bakra u Evropi. Znate šta to znači za našu zemlju? Znate šta to znači za industriju? Znate šta to znači na kraju krajeva za ceo evropski kontinent? Znači, to je jedini mogući pristup i odgovoran pristup pre svega ekonomskoj politici, ali i društvenoj odgovornosti na kraju krajeva. Da smo odgovorni ispred građana, da podižemo zemlju, da podižemo industriju, da ulažemo u nove tehnologije, da radimo to sa najrazvijenima na svetu. Kritikovali ste eto kako investitori iz Kine ne poštuju dovoljno standarde, o tome slušamo i čitamo u pojedinim medijima već duže vreme i pogotovo sada se to stavlja, na tome se stavlja akcenat, ali evo, rekli smo pre svega da koliko je samo i na istoku Srbije smanjeno zagađenje upravo zbog svih investicija u zaštitu životne sredine, a koje su preko 300 miliona evra i uloženo u projekte zaštite životne sredine u istočnoj Srbiji, upravo u okviru strateške saradnje sa Ziđinom, gde, da vas podsjetim, Srbija ima učešće u toj kompaniji. Srbija je vlasnik. Znači, Srbija ima strateško partnerstvo, nikom ništa nije prepušteno. A što se tiče razvoja drugih delova Srbije, sad i tu postoji kritika u smislu, eto, sad tu radite sa zemljama iz Evropske unije koji opet imaju najveće standarde na celom svetu, ali ni to nije dovoljno dobro, ni to ne valja. Znači, ovde se ne radi ni o konstruktivnoj kritici, ni o argumentima pre svega da se nešto popravi, da se nešto, ako može, stavi do znanja. Ne, ovde se samo radi prosto i jednostavno o jednoj političkoj borbi, nažalost, koju ste izgubili na izborima i jednim i drugim i lokalnim i republičkim, i sada pričamo o tome da niste uspeli svoje lične koristi i interese da sprovedete u delo. I zato i se služite neistinama, zato i širite paniku, zato i pre svega ono što je jako opasno, to je da se ljudi zbunjuju kada je u pitanju i zdravlje, kada su u pitanju i određene negativne konotacije koju tehnologija donosi, ali koje apsolutno imaju mogućnosti da se sprovedu i sprovode se. Znači, svakodnevno mi koristimo tehnologiju, mi svakodnevno
baratamo i u drugim industrijama kada su u pitanju određene materije, materijali, sirovine, svakodnevno. Izlače se stvari iz konteksta i to građani vide da ne radite u njihovu korist, nego samo zarad sobstvene dobijanja i pridobijanja političkih poena, ali mislim da je jasno, činjenice vas demantuju, argumenti vas demantuju, tačni podaci vas demantuju i što se tiče i naziva kompanija i istražnih prava i eksploatacionih prava, što se sve preuveličava, apsolutno nema mesta i nema nikakvog prostora za to što iznosite, niti je to tačno, a mi ćemo vas demantovati svaki put, zato smo tu i nastavit ćemo da informišemo blagovremeno građane i transparentno kao što smo to i do sada činili. Hvala vam. Hvala. Reč ima narodni poslanik Branko Lukić. Hvala ponovo. Samo predsjednica Skupštine nije bila prisutna u prethodnom obraćanju, pa i vas, gospođo predsjednice, pozdravljam. Ostalima sam se već obratio. Koristit ću vreme šefa poslaničke grupe. Morat ću da odgovorim na spominjanje imena profesora Ratka Ristića. Izvinite. Hvala. Dakle, i danas smo čuli od ministarke Đedović-Handanović, a i juče od kolege Jovanova, da se spominje Ratko Ristić. U dva konteksta, jedan od ovih današnji je da je on izdavao dozvole za gradnju mini hidrocentrala. Molim vas, ne možemo da dopustimo da se u ovoj kući izgovaraju neistine, pre svega od strane ministara i pripadnika parlamenta. Ratko Ristić je bio član Republičke revizione komisije za projekte od značaja za Republiku pri Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Bio je jedan od 30 članova te komisije. Nisu imali ingerencije da izdaju dozvole. Dakle, tvrdnja da je Ratko Ristić izdavao dozvole je, žao mi je to što moram da kažem, je notorna laž. To ne možemo da dopustimo, kažem, da se u ovoj kući zakonodavnoj govori na taj način, da bi se neko denuncirao bez osnova. Što se tiče dovođenja Rio Tinta, pošto se stalno spominje, spočitava da je opozicija dovela Rio Tinto, mi sa tim nemamo ništa, mi nismo protiv rudarenja, nije tačno. Mi smo protiv štetnog rudarenja. Mora da se nađe balans. Da li je nešto isplativo? Da li je šteta veća od koristi? Mi smo za to. I protiv toga smo da se primenjuju štetne metode rudarenja. Protiv toga jesmo. Mi smo za zaštitu Srbije, okoline, zemljišta i vode. Kolega Jovanov, ja verujem da on nije se pozabavio dovoljno radnim iskustvom i školovanjem profesora Ratka Ristića, pa je zato napravio grešku. Ne verujem da bi takvu grešku napravio kada je tvrdio da je on samo šumar, jer da vam kažem ko je profesor Ratko Ristić, profesor Univerziteta u Beogradu. On dakle nije samozvani ekolog. I morate mi dozvoliti da se ne slažem sa kolegom Jovanovim
u ovakvoj kvalifikaciji profesora Ristića. Ratko Ristić je završio Šumarski fakultet, ali smer, odsek za vodoprivredu erozionih područja. Dakle, pre svega bavio se vodama, ne drvima. To je upravo ono što je najvažnije kod ocenjivanja prihvatljivosti kopanja litijuma u zoni Jadra. Mi ne prigovaramo da li će da bude korišćen ovaj ili onaj bager, nego na koji način se oštećuje priroda, vodotokovi. Dakle, profesor Ristić je diplomirani inženjer vodoprivrede, doktorirao iz oblasti hidrologije, redovan profesor na odseku za ekološki inženjering zaštita zemljišta i voda na Šumarskom fakultetu. Potpredsednik naučno-tehnološkog biroa Ujedinjenih nacija, licencirani projektant sa više od 150 projekata u zaštiti od poplava i zaštiti životne sredine. Reći za takvog čoveka da ne može da učestvuje u ovakvim projektima i da je šumar je nedostojno. Da. Svi smo valjda već čuli o štetnim posledicama ispitivanja, pošto su se usled istražnih bušenja, koja su minimalna u odnosu na eksploataciona bušenja, već došlo do prodiranja otrovnih supstanci između različitih slojeva voda. To je problem. Vode su problem, ne bageri. Ratko Ristić je radio u vodoprivrednoj organizaciji Beograd kao projektant saradnik na više idejnih i glavnih projekata regulacije korita bujičnih tokova. Ljudi, o čemu pričamo? Takav čovek se denuncira. Da li ovo upisuje nekog nadri stručnjaka kada se govori o dolini Jadra? Naprotiv, svakome normalno bi trebalo da bude jasno da se radi o profilu čoveka koji je upravo pozvan da se pita o ovakvim stvarima. Rekao sam da sam siguran da kolega Jovanov nije detaljno proučio CV profesora Ristića i da je zato napravio grešku. Ali dopuštamo i zato kažem, smatrali smo da trebamo da ovo istaknemo. Ali da nastavimo opisivanje profesora Ristića. Molim vas da me zaštitite, predsedavajuća. Zabranjeno je da mi drugi poslanici... Da me drugi... stranka vi bili član? Koliko? Koliko? Dve. Ali ne smijete da mi dobacujete. Šta je zabranjeno? Izvinite, niste završili. Šta je zabranjeno? Da mi dobacuje drugi poslanik dok izlaže. Ali kada vam ovaj poslanik dobacuje, onda se sa njim slažete. Onda vam ne smeta kada vam dobacuje, jel? Znači, da li se vi slažete da mogu da vam dobacuju, a neki poslanici ne mogu da vam dobacuju, a ja kao predsjednica Narodne skupštine treba da znam koji poslanici vama mogu da dobacuju, a koji ne mogu da vam dobacuju, jel? Pošto ste se sami isključili, da li ste završili? Ja vas nisam isključivala. Da, sam ste se isključili. Dobro. Obrisaću list, samo da znate, pošto je puna lista, obrisaću, pa samo da se ljudi prijave. Onda ponovo, izvolite sad, prijavite se. Evo nas. Hvala. Nije bio član Dveri. Kolega Bakarac mi dobacuje, to čujem. Ako možete da sprečite kolegu Bakarca da mi dobacuje. I nije bio član Dveri. Možemo posle da popričamo, ali sad bih vas molio da mi dopustite da nastavim. Hajde, molim vas nastavite, pošto se obraćate meni, ali pre svega se obraćate građanima Republike Srbije, tako da nema potrebe da sa njim polemišete. Hvala vam, hvala, nastavit ću.
Profesor Ratko Ristić napisao je univerzitetski udžbenik pod naslovom Hidrologija bujičnih tokova. Dakle, ne smatramo da je zaključak kolege Jovanova da profesor Ristić treba da se drži šume na mestu. Dakle, profesor Ristić je ceo svoj radni vek bavio upravo ovom problematikom koja je ključna za određivanje prihvatljivosti projekta Rio Tinto u Srbiji. Činjenica da se nalazi ovog svetskog priznatog stručnjaka u ovoj oblasti ne odgovaraju potrebama vlasti u Srbiji, koja postupa kao agent Rio Tinta, ne daje pravo da se profesor Ristić omaložava. Izrečam vam opomenu za ovo, tako da nastavite. Sada imate opomenu sada za ovo što, što nazivate bilo koga agentom Rio Tinta. Zato što vi pričate neistine, optužujete ljude bez zaista bilo kakvog razloga u ovom trenutku. Dala sam vam da pričate šta god želite, o čemu god želite, na bilo koju temu. Dakle, ali da nazivate nekog agentom Rio Tinta, za to ste dobili opomenu. Tako da će i te neistine će ići u dobrotvorne svrhe. Izvolite, nastavite sada dalje, možete i drugo zar. Hvala. Ratko Ristić je recenzirao 10 publikacija iz oblasti zaštite i unapređenja životne sredine, statistike i hidrologije. Član je, molim vas da me zaštitite, ponovo mi se dobacuje. Kako on zna da narod neće? Kako on zna? Pa zato je narod ulica. Ja ne mogu na ovaj način da radim. Pa ne, u redu je. Profesor Ristić je član Međunarodnog udruženja hidroloških nauka. Član Svetske organizacije za konzervaciju zemljišta i voda. Član Inženjerske komore Srbije. Član Asocijacije prostornih planera Srbije. Od 2014. profesor Ristić je rukovodilac doktorskih studija u oblasti ekološki inženjering u zaštiti zemljišnih i vodnih resursa. To što neke poslanike ovde ne interesuje, a vi ste rekli da bi trebalo da ih interesuje ova tematika, treba da znamo ko se narodu u Srbiji obraća i kakav je njegov kredibilitet. Njegova uža oblast, naučna oblast kojom se bavi, je erozija i konzervacija zemljišta i voda. Ratko Ristić je jedan od vodećih stručnjaka u Srbiji koji treba i mora da se bavi ovom problematikom. Njegovo denunciranje je političko isključivo. Nikomu ovde nije prigovorio na stručnost, nego je menjao stranke, pa ga narod neće. Koje je to istraživanje urađeno da ga narod neće? Jeste vidjeli ove proteste kada im se obrati profesor Ratko Ristić? Molim vas da održavate red na sednici. Nema šanse. Molim vas da održavate red na sednici. Imate dužnost. Ma, bila briga nju za dužnost. Narod, čak i onaj koji je do sada glasao za vladajuće stranke, ne misli tako i podržava rad i nastupe profesora Ratka Ristića, pre svega zbog njegove stručnosti, ali zbog njegove očigledne brige za dobrobit Srbije i njenih stanovnika. On je jedan od oslonaca naroda koji izlazi na proteste i koji pruža otpor kopanju litijuma i drugih otrova u Srbiji pogrešnim tehnologijama. Hvala. Molim. Sad reč ima Aleksandar Jovanović, replika. Hajde samo se prijavite. Prijavite se, molim vas. Gospođo Brnabić,
Hoćete vi da utišate ovo tamo što urliče, arlauče? Ovo je zverinjak. Hoćete ili nećete? Mislite na vas? Jel hoćete ili nećete? Jel mislite na vas? Ne, mislim na Bakareca. A ja sam mislila da mislite na vas, pošto jedini ko viče arlauče vidite, ovde pet dana ste vi. Gospođo Brnabić, gospođo Brnabić. Te... Gospođo Brnabić, te fazone s Dedinja. Možete prodajte Željku Mitroviću u tom roze sa kou, a ne meni. Lepo vam stoji, inače. Da pređemo na repliku gospođi Đedović. To kada je u Kodamidži šova, tamo možda tako se ponašate, znate. I vi ova Milica Zavetnica, estradna pevačica. Kad pređeš kod Vučića, postaneš estradna pevačica. Gospođo Đedović, da mi pređemo na stvar. Ajte vi sa mnom lepo u Lukovac, kod domaćina Cvetka Jovanovića, da se napijete vode iz bunara kome su zatrovali vodu taj eurolitijum, koga vi pominjete ovdje. Ajte vi lepo što ste obećali ljudima iz Krivelja, onim ženama koji 70 dana na barikadama sprečavaju Zijin. Jer ne možete živi od njih. Da odite tamo i da im obećate da im ispunite ono što ste obećali. A znate šta ste im obećali, gospodin Đedović? Baš vas briga, kome ja pričam. Vi ste obećali Rio Tintu, to što ste obećali. Još jednom poziv svim građanima da u subotu 10. svi izađemo na ulice Beograda i da im jasno kažemo šta mislimo o ovoj politici prodaje zemlje. Hvala vam. Znači, ne sviđa vam se moj sako? Ajde, nisam znala da toliko pažnje posvećujete modi, ali razmislit ću da li ću ga ponovo nositi. Izvolite, Milenko Jovanov. Nisam se bavio detaljno kao kolega biografijom Ratka Ristića i CV-em, ali sam se bavio njegovim otvorenim pismom upućenim predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, u kome on kaže, citiram, tačno je da sam učestvovao u izjašnjavanju komisije o prihvatanju tehničke dokumentacije za nekoliko mini hidroelektrana, ali samo do trenutka kad sam bio suočen sa činjenicama o njihovim negativnim efektima. Dakle, sedeo čovek u komisiji, izdavao dozvole, primao platu, a onda je, pošto je jako stručan, on je, dakle, bez prethodnog znanja izdavao dozvole. Pa je tek onda shvatio da je to loše i onda je napustio. Eto, toliki je stručnjak. A za ovo, o čemu priča, nema apsolutno nikakav kredibilitet. Nikakav kredibilitet. Imao je kredibilitet da spreči Ćuskiju, da seče šumu da bi pravio zgradu. Za to je imao kredibilitet. A za ovo o čemu priča, nema nikakav kredibilitet. A politički kredibilitet Ratka Ristića je toliki da gde god je bio, svugdje poginuo, što bi rekao onaj u onoj predstavi. Gdje god sam bio, svugde sam poginuo. E tako i Ratko Ristić. Pa je prvo podržavao ovde, bio podržavan od strane od gospodina Jovanovića ovde, pa je prešao da podržava Moramo, pa je prešao da podržava Dveri i Zavetnike, pa je sad završio kod vas, ni kriv ni dužan. Pa super je to, samo ne znam kako je došao od ekstremno levih i globalističkih do vas, antiglobalista, teoretičara zavere, ljudi koji jure Marsovca i sve ostalo. Ja ne znam kako ste uspeli to sve da povežete. I to je čovek koji ima kredibilitet. Taj čovek ima samo ogromnu ambiciju i ništa više u životu. Ni znanja o onome o čemu priča, niti je potkovan da priča o onome o čemu priča, niti ima kredibilitet da priča o onome o čemu priča, a sam je rekao da je izdavao dozvole, tako da to što ste pročitali uzmite pa pocepajte jer vam ne valja. Hvala. Izvolite, ministar Dubravka Đedović-Handanović. Pa evo da pojasnimo, pošto je tema gospodin Ristić i ekspertiza... Čekaj, izvinite samo. Izvolite, gospodine Lukiću, želeli ste povredu poslovnika? Povreda poslovnika, izvinite, onda vi imate reč za povredu poslovnika. Izvinite, pa ćemo... Hvala. Povreda poslovnika... Član 104, uvredljivo izjašnjavanje, neprimereno ovom domu. Mislim, stvarno je neprimereno. Evo, ja sam čak ublaženo o kolegi Jovanovu govorio da ne bih izazvao nikakvu reakciju neprimerenu. Ovo je neprimerena reakcija. Ponovo je vređao profesora. A šta je tačno bila neprimerena reakcija? O profesoru univerziteta. A šta je rekao kolega Jovanov što nije tačno? Pa rekao je da smo mi sad...
teoretičari zavere, da smo, šta smo? Ja teoretičar zavere? Izvinite, molim vas. Ja sam vrlo čovek sa dve noge na zemlji, vrlo realan. To ne može niko da mi spočitava. Dakle, molim vas da zaštitite našu grupu od neprimerenih napada i neistinitih napada članova vaše grupe. Ne meni. Izvinite, molim vas, da li ste završili? Ne dobacuje meni. Dakle, rečeno je i da je profesor Ristić da je bez ikakvog kredibiliteta, ponovo je kolega Jovanov, a ja sam pročitao čega je sve profesor Ristić na svetskom nivou član. Razumete? On je član tela koje je pri Ujedinjenim nacijama. Molim vas da čujem, član gospodine. Član Svetske organizacije za konzervaciju zemljišta i voda. Inženjerske komore Srbije. Asocijacije prostornih planera Srbije. Mislim, reći za takvog čoveka. Prvo treba imati kredibilitet u struci pre svega. Reći za nekoga da nema kredibilitet. Kolega Jovanov eventualno može da ocenjuje moj kredibilitet kao pravnika. On nije pozvan da... Vi razumete da to što pričate nikakve veze nema sa povredom poslovnika, a da ste se javili i dobili reč za povredu poslovnika? Pa, da, rekli ste povreda poslovnika i onda ste nastavili da replicirate i da držite vaš govor. To nikakve veze nema sa povredom poslovnika. Da li želite da se izjasnimo o povredi poslovnika u danu za glasanje? Da li želite? Ne? U redu. Ministar, Dubravka Đedović-Handanović. Hvala. Pa evo da pojasnimo što se profesora Ristića tiče, gospodina Ristića, koji navodno nije izdavao dozvole, ali je imao pravo kao član revizione komisije kojima je prisustvovao kada su donošene odluke da glasa za ili da glasa protiv. Tako je za malu hidroelektranu Bojčevica na Staroj planini glasao za. Za malu hidroelektranu Rogopeč na Goli glasao za. Za malu hidroelektranu Popratna na Staroj planini glasao za. Za malu hidroelektranu Jelovica na Staroj planini glasao za. Za malu hidroelektranu Samokovska reka na Kopaoniku glasao za. Za malu hidroelektranu Rsovci na Staroj planini glasao za. Za malu hidroelektranu Zanoga na Staroj planini glasao za. Interesantno je da nije prisustvovao na dve sednice na kojima se odlučivalo o dve male hidroelektrane protiv kojih su se izjasnili iz pokreta Odbranimo reke Stare planine. Znači, o čemu mi tačno ovde pričamo? Kada pričamo o struci i zaštiti struke, danas je izašli su u javnost 1300 stručnjaka, profesora, saradnika, naučnih savjetnika, inženjera, iz komora koje pominjete, i sa tehničkih fakulteta, i iz geološkog zavoda, i saveza inženjera, znači 1300 stručnjaka je stalo u zaštitu struke, u zaštitu i rudarstva i svega onoga što upravo se dešava kada je ova diskusija i rasprava u pitanju i ova uopšte polemika. Da zaštitimo zapravo struku, da razgovaramo na osnovu činjenica, na osnovu argumenata, a ne na osnovu mišljenja jednog, dvoje ili troje dotičnih osoba koji kad su imali priliku da stanu u odbranu zaštite životne sredine i na Staroj planini i na Goli i na Kopaoniku nisu to uradili. Iz kojih razloga ne ulazimo u to? Nećemo o tome da polemišemo. Ali činjenica je da nisu. Znači, da se vratimo pravim informacijama, pravovremenim informacijama, relevantnim informacijama, da ne manipulišemo, izvlačimo iz konteksta
nego da pričamo na osnovu činjenica i pre svega da čujemo ljude koji su iz struke relevantni. To da li je neko pisao naučne radove na ovu ili na onu temu ili određene članke, poštovanje i svaka čast svakom, ali hajde da pričamo o relevantnim temama. Pomenuli ste, i evo da dopunim samo još jednu informaciju, a tiče se Ziđina i proizvodnje zlata, a tiče se i podataka zvaničnih Narodne banke Srbije, koja raspolaže sa nikad većom količinom zlata u svojim rezervama, 47 tona, od kojih je 30 tona iz upravo Bora, odnosno iz našeg strateškog partnerstva koje imamo u Boru. Svaki gram zlata koji se u Boru proizvede, otkupi ga Narodna banka Srbije. I to je tačno. Od 47 tona, 30 tona je upravo iz Srbije. Ostalo je kupljeno u inostranstvu da bi jačali naše rezerve, da bi ih podizali, što nas danas čini daleko sigurnim i stabilnim kada su u pitanju i devizne rezerve i rezerve zlata koje su nažalost bile na istorijskom minimumu samo pre 12 godina. Hvala vam. Hvala. Reč ima narodna poslanica Marinika Tepić, izvolite. Zahvaljujem, predsednice. Niste se baš ni vi slavno provodili ovde u Narodnoj skupštini dok ste bili predsednica vlade, naročito kada ste se ponašali kao ovde neki novi ministri, pa smo pokušavali da vam objasnimo da ne smete vi biti politikanti, jer ste članovi vlade. Ono za što mi sad dobijamo optužbe od strane ministarke Handanović, koja nema nikakvo pravo da proziva ili vređa bilo koga koji je ovde izabran na izborima, za razliku od nje, koju niko na izborima nije birao, ni na jednoj listi nije bila, niko je nije pominjao u predizbornoj kampanji, nije ni vas, gospođo Brnabić, dugo, evo sad uvažavam, na poslednjim izborima jeste, doduše negde su vas na niže mesto stavili, ali ste izašli na izbor, mislim pet. Niste se ni videli na glasačkom listiću. Tako da apelujem još jednom da obavite konsultacije sa ministarkom Đedović, da je objasnite da ne manipuliše ovde. Rekla sam prošli put, valjda je to neka inicijacija ka Srpskoj naprednoj stranci. Znači, ovde niko nije protiv rudarstva. I ovih 1300 ili koliko, 130, ni ne znam koliko stručnjaka koje je pomenula, koji štite struku i rudarstvo, ne razlikujemo se mi puno u tome. Ovde niko nije protiv rudarstva i ne treba manipulisati. Ovde smo protiv rudnika Rio Tinta, rudnika litijuma, koji prevarom pokušavate da izgurate nakon izbora, reč o tome niste smeli da kažete u vašem predizbornom programu, i ta prevara neće da vam prođe tek tako. To što ministarka ovde naziva prevarantima i lažnim ekolozima ljude koji su samo juče izašli u četiri grada u Srbiji, u Aranđelovcu, u Šapcu, u Kraljevu, u Ljigu, ni jedan jedini minut, sekund na RTS-u o tome nije bio. A ona apeluje na RTS da izveštava istinito. Između ostalog, zato ćemo biti protiv podizanja pretplate RTS-u. Ni jedan jedini sekund. Ne smete da vređate, ministarka, građane koji se bune protiv rudnika litijuma, koji se sa ovakvom vrstom kakva postoji u Srbiji nigde na svetu ne kopa. I mi kažemo, ok, ajde da vidimo, ne kopaju prvo u Nemačkoj, tamo kod Šolca, pa onda da vidimo kako to treba eventualno da se otvori rasprava u Srbiji. Dalje, kažete mediji da izveštavaju istinito, a ovde ispada da građani Srbije tri puta plaćaju RTS. Plaćaju ga iz budžeta, to je novac građana, tako. Plaćaju preko pretplate koju sad podižete, to je isto novac građana preko računa za električnu energiju. I plaćaju treći put, znate kako? Pa upravo preko Ministarstva rudarstva, gospođe Handanovići, koji je u junu mesecu 1.700.000 dinara platila RTS-u. Za šta, pitam ja, zašto treći put?
Zašto bi ministarstvo plaćalo RTS-u? Ako je javni servis, budžetiranje iz redovnog budžeta, iz pretplate dužan da informiše redovno, a ne da se ekstra plaća. I onda normalno da nemate u dnevniku RTS-a ni jedan sekund sa protesta hiljada i hiljada građana širom Srbije. Nije bilo ni pre, a verovatno neće biti ni posle. I zato između ostalog RTS ne bi smeo da ima povećanje pretplate, a takođe, evo čitala sam izveštaj o radu RTS-a za 2023. godinu, čitala sam plan za 2024. Građani pojma nemaju na šta RTS troši novac. Znači, čak i javne nabavke koje su planirane neće biti sprovedene. Ne možete informaciju da dobijete ni po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja, a sa svim spoljnim produkcijama ugovori su proglašeni tajnim. Mi ne znamo šta plaćamo, kome plaćamo, zašta, po kojim kriterijumima, znamo samo da Aleksandar Vučić ili neko od vas može da ušeta u sred dnevnika RTS-a i da taj intervju traje duže od samog dnevnika. A RTS ni jednom nije pozvao ni jednog opozicionog lidera u dnevnik, kao što je, na primjer, zvao u neka druga vremena Aleksandra Vučića kada je bio kandidat Srpske radikalne stranke. Ali to sada ne sme očigledno da se dešava. A sad ću još da vam kažem zašto vam građani ne veruju i zašto se bune. I ovo ne kažem ja, ovo kaže izveštaj Državne revizorske institucije koje je takođe na dnevnom redu. Upravljanje opasnim otpadom. Pa kaže, utvrđeno je na osnovu zaključaka i nalaza. Sistem upravljanja, pazite sad, rudarskim otpadom u Republici Srbiji nije efektivan, jer operateri odlažu rudarski otpad i upravljaju njime bez dozvole za upravljanje otpadom i nije uspostavljena jedinstvena baza podataka rudarskog otpada. Pa dalje kaže izveštaj koji je sada na dnevnom redu, ne kaže Marinika Tepić, kaže izveštaj DRI, za vaše ministarstvo, ministarka Đedović, najmanje 20 operatera odlaže i upravlja potencijalno opasnim rudarskim otpadom, flotacijskom jalovinom, bez izdate dozvole za upravljanje otpadom. Pa kaže, nisu stvoreni mehanizmi za potpunu primjenu postojećih zakonskih i podzakonskih akata za upravljanje opasnim otpadom. Nije moguće utvrditi ukupne kapacitete postrojenja za tretman opasnog otpada u Republici Srbiji. Podaci o proizvedenoj količini tretmanu opasnog otpada nisu pouzdani. I vama sad treba neko da veruje da ćete nadzirati rad rudnika litijuma i Rio Tinta. Pa ovce da vam se ne da da čuvaju, a ne rudnik. Sram da vas bude. Sve zajedno. Dalje, inspekcija, isto kaže Fiskalni savet i izveštaj Državne revizorske institucije. Kaže, imamo inspektore, pa će oni nadzirati. Pa sami izveštaj, takođe koji su na dnevnom redu, kažu da polovina inspekcijskog kapaciteta nije popunjena. U Srbiji postoji angažovano samo 55% od neophodnih inspektora, podvlačim, za zaštitu životne sredine. Pa ko vama da veruje da bilo šta možete da nadzirete? Pa vama inspektori ne mogu da uđu u Bor, u Ziđin. Ne mogu da vam uđu u Linglong, u Zrenjanin. U Juri, bilo gde, država u državi. Pa vama čak i kad se desi da neki inspektor može da uđe i napiše nalog, pa niko to ne poštuje. Niko to ne poštuje. Evo, ministarka Vujović zna na Savskom vencu, inspektor za nelegalnu gradnju, izađe, stavi žutu traku, zatvori gradilište. Naravno, za lica bliska vlasti Srpske napredne stranke, zabrani, stavi rešenje, okači. Investitor dođe sutradan, pocepa i nastavi da se radi. A smeni se načelnica inspekcije koja je izdala to rešenje. Ona bude smenjena na kraju. Što se tiče takođe jednog od prethodnih govornika koji je rekao
da je ogroman problem što na građane, naročito na mlade, utiču influenceri, referisao se na društvene mreže i tako dalje. Želim da vas podsjetim na još nešto. Nakon najtužnije godine za nama, prošle godine, nakon majskih tragedija, dan kasnije održana je sednica Vlade Republike Srbije, u kojoj piše u zaključku: nalaže se Ministarstvu pravde i Ministarstvu informisanja i telekomunikacije da u saradnji u roku od mesec dana, dakle rok je istekao pre godinu i po dana, razmotre mogućnost pooštravanja sankcija za nepoštovanje propisanih obaveza pružalaca medijskih usluga, uključujući internet i druge elektronske platforme, kao i društvene mreže, u pogledu zabrane programskih sadržaja kojim se ističe i podržava nasilje, kriminalno i drugo nedozvoljeno ponašanje, emitovanje scena brutalnog nasilja i drugi sadržaja koji mogu teško da naškode fizičkom, mentalnom i moralnom razvoju maloletnika. I poslednja tačka 10 u tom zaključku: Vlada će u roku od 10 dana, dakle od 4. maja 2023. formirati radnu grupu za bezbednost dece na internetu, dok će razmotriti uvođenje mere zabrane pristupa sajtovima Darknet i slično, koje sadrže savete kako da se izvrši ubistvo, nabavi droga ili vatreno oružje, tako dalje, tako dalje. Ko je ovaj zaključak potpisao? Vi, gospođo Brnabić. Šta imamo od ovoga? Ništa. Svaka tačka počinje sa nalaže se. Pa vas nisu slušali ni ministri u vašoj vladi. I sad treba da verujemo da će slušati kada vi niste više predsjednici u toj vladi, jer će bolje slušati Miloša Vučevića. Za njega sam već rekla da je samo formalni predsjednik vlade, da je neformalni predsjednik Andrej Vučić, i to svi znaju. I još nešto želim da istaknem, samo gledam koliko mi je preostalo vremena. Pošto vrlo često ume ovde da nam se kaže, evo, možete da se vidite na RTS-u na drugom programu dok traju zasedanja, što je, priznaćete, vrlo retko ili možda najređe od kada ja pratim parlamentarni rad, a to je više od 10 godina, ili kada sam bila prvi put izabrana u nekom sazivu Narodne skupštine. Problem je, znate, što gledaoci, čak i oni koji gledaju ili prate, mogu da čuju samo ono što se priča u mikrofon. Oni uopšte nemaju predstavu o tome šta se sve događa u sali, na koji način se ljudi ovde obraćaju jedni drugima. Ja bih sada apelovala na vas, pošto je vaš prethodni gospodin Orlić to obećao i naravno slagao, nikad to nije uradio, da otvorite ovaj balkon za sve zainteresovane novinare koji tome i služi, da iznutra prate sednice Skupštine. Jer oni na drugom programu RTS-a mogu i od kuće da prate i da izveštavaju, da pišu šta se dešava, jer prenose samo ono što u mikrofonu. Ovde ste im ograničili kretanje, mogu samo u holu da budu, kao u getu. Ne mogu čak ni da izađu do nekog hodnika, da ovde se približe sali. Odmah trče za njima pripadnici obezbeđenja. Znači, lepo im dozvolite da prisustvuju ovde, pa da čuju kako se ovde ponaša. I verujte mi, ako želite da doprinesete boljoj atmosferi i u ovoj sali, to ćete učiniti direktnim prisustvom medija dok traje zasedanje, neprekidno, a ne selektivno. I ne da izbacujete fotoreportere, čak koji ni ne beleže audio ton dva minuta nakon što uđu da naprave prve kadrove. Tako da koristim javnu priliku i čekam vaše izjašnjenje da li ćete i kada dozvoliti prisustvo svih zainteresovanih novinara sa balkona ovde Narodne skupštine, jer ako su tamo mogle da se pentraju poslanice Srpske napredne stranke kao na tribine stadiona da šire neke transparente, onda valjda i novinari koji ovde zarađuju platu, ovde njihovo radno mesto, mogu tamo da sede i prate, a ne, kažem, da ih držite kao u getu. Hvala vam. Hvala vam. Povreda poslovnika, izvolite, Dejan Bulatović. Poštovana predsedavajuća, na član 104 povreda poslovnika. Neverovatno, građani Srbije, kada pogledate kolika mržnja iz ove žene kipti,
mržnja prema nama, poslanice Srpske napredne stranke, prema vladi Republike Srbije, prema Milošu Vučeviću, prema predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, prema Aleksandru Vučiću posebno. A zbog čega? Žena nosi mržnju prema svemu što je srpsko i što se zove državnost Srbije. I nema, da vam kažem, građani... Nemojte, narodni poslanici. Nemojte. Stvarno nam ne treba ovo. Stvarno nam ne treba. A Milenko Jovanov. Znate, kada osoba koja je bez imalo griže savesti, pitanje je da li je to i moguće u ovoj situaciji, bez bilo kakve zadrške rekla da roditelji nemaju tapiju na bol. Posle toga, evo, posle godinu dana, ponovo spominje tu tragediju. I to što se uprepodobi, pa promeni glas i dikciju, ni malo ne menja činjenicu da je jednako odvratno da takva osoba govori o toj temi, baš kao što je bila i onda kada je roditeljima rekla da nemaju tapiju na bol. I tu se ništa nije promenilo. I ja zaista ne razumem tu potrebu ovih ljudi da stalno govore o stvarima o kojima bi najpametnije bilo da ćute. Da imaju trunku morala, da imaju trunku osećanja prema tome šta izazivaju svojim glupostima kod ljudi, oni bi bar prećutali neke teme o kojima imaju potrebu da govore. A što se tiče svega ostalog, prosto je neverovatno da nam oni koji su i poslanike izbacivali iz sale, da nas drže predavanje kako treba da uđu i novinari. I treba da uđu na balkon, zato što neko ima potrebu da bude slikan 24 sata. Pa neka angažuje sebi fotografa koji će da je prati po ceo dan, pa će valjda i tu potrebu svoju zadovoljiti. Hvala. Hvala, reč ima ministar Irena Vujović. Hvala predsednice, poštovani građani Srbije, pre svega ovde se i danas pominjala životna sredina, dakle i rudarenje litijuma, takođe isto i sve što se događa vezano za rudnik Bor. Pre svega bih naglasila da inspekcija Ministarstva životne sredine redovno ide u kontrole, dakle izuzetno smo aktivni, naravno da uvek fali inspektora i ti pozivi su stalno otvoreni kako bi mogli u još većoj meri i češće da to obilazimo, ali kada govorimo o rudniku Bor, moram da kažem da smo 7 puta ove godine bili u kontroli, dakle imali smo takođe i pisano neke privredne prestupe, ali smo sugerisali i na obrazavanje izrade studija za određene segmente. Kada govorimo generalno o ministarstvu i dakle drugim subjektima koje kontrolišemo, ja moram da naglasim da smo imali dakle preko 1465 nadzora, preko 190 rešenja izdatih, 1693 dopisa, 42 prekršaja, 7 privrednih prestupa, 77 zabrana i to je sve urađeno na osnovu 64 inspektora koja su svakodnevno po Srbiji. Kada govorimo o svakako litijumu i projektu Rio Tinto, ja moram i danas da podsjetim građane Srbije, baš zato što se skupljaju unapred i zato što su uplašeni, da je to i dalje
strah bez ikakvog razloga. Dakle, moram da istaknem još jednom da studija nije poslata ministarstvu. Dakle, niko zvanično nije poslao studiju o kojoj možemo da razgovaramo, na osnovu koje možemo da raspravljamo. Dakle, sve se raspravlja bez činjenica, bez, dakle, dokumentacije koja je ispred nas. Pominjao se ovde i profesor koji je ekspert, verovatno, u svojoj oblasti, kao što ste i rekli, jeste, ali se pominjao baš kao neko ko je glasan protiv Rio Tinta i ove vlasti, ali on kao ekspert trebao bi da zna kakve su zakonske procedure, pošto znam da je sarađivao i sa ministarstvom tesno za vreme vlasti Srpske napredne stranke. Tada nije pominjao sve negativne posledice na rudarenje litijuma, ali isto tako sam sigurna, pošto i poznajem profesora lično, dakle, da sigurno zna kakve su zakonske procedure koje važe u Republici Srbiji. I zato me izuzetno čudi kako je dozvolio sebi da unapred a priori komentariše, dakle, bez činjenica, a nadam se da kada činjenice budu pred svima nama, da će onda dati svoj ekspertski sud. Takođe je narodna poslanica pominjala Savski venac, evo ovde sam zapisala, ali ne mogu da samo vidim zašto je aludirala i na šta konkretno. Što se tiče opštine Savski venac, ja odavno nisam predsednik opštine, nadležnosti inspektora opštinskih nisu, dakle, građevinske, kako bi zaustavili nelegalnu gradnju, ali apelujem na građane, ne samo na opštini Savski venac, nego svuda širom Srbije, ukoliko vide takvu pojavu, da se ona i kazni. Čula sam da je bilo i trake, a već nakon toga šta se događa, to možda prevazilazi nekoga ko vodi stranku na Savskom vencu, ali hvala na svakoj prijavi i sugestiji. Dakle, uvek se trudimo da osluškujemo potrebe građana i da postupamo po zakonu. Takođe, Savski venac je opština gde Srpska napredna stranka je pokazala da radi u korist svih građana, dakle, to se pokazalo na prethodnim izborima, iako su mnogi proglašavali pobedu i godinu dana pred izbore, i, dakle, Srpska napredna stranka će i dalje vredno raditi u korist svakog građanina, dakle, i trudit ćemo se da unapredimo centralno gradsku opštinu, ali isto tako i sve opštine u Srbiji, dakle, naročito kada govorimo o zaštiti životne sredine. Još jednom da samo istaknem vezano za Rio Tinto i za litijum, dakle, bez pune zaštite zdravlja ljudi i životne sredine mi nećemo ništa dozvoliti, dakle, ni jedan projekat bilo kojoj kompaniji. Ali ukoliko se dokaže suprotno, odnosno da nema negativnog uticaja na životnu sredinu i zdravlja ljudi, tu šansu ne želimo da propustimo i nećemo zarad dobrobiti građana Republike Srbije. A do tad vas molim da svi sačekamo, dakle, studije da se zvanično predaju i da komentarišemo o njima i da čujemo i kritike i pohvale i dobre primere i, dakle, sve ono što će izaći, dakle, nakon te studije i u ostalom zvanično će to biti i obaveza ministarstva da odgovori na svaku primedbu. Produžit ćemo rokove sa zakonom koji ćemo usvojiti do kraja godine ovde u Narodnoj skupštini, odnosno imaćete vi, narodni poslanici, pred vama zakon da možemo da raspravljamo o njemu, gde će se i pooštriti, dakle, upravo sve te mogućnosti i procedure kako bi upravo u skladu sa evropskim zakonima unapredili i naše, dakle, one koje to još nisu doživeli sve te promene u skladu sa direktivama Evropske unije. Hvala. Hvala.
Sada molba za sve da se vratimo na amandman koji je podneo narodni poslanik Vladimir Pajić. Može replika, samo da se vratimo, pošto čak ni taj narodni poslanik više ni nije u sali, pa toliko o tome koliko su važni ovi amandmani, u stvari da su podnošeni samo da bi se kupilo vrijeme za neku drugu raspravu. Ali izvolite, gospođo Tepić. Zahvaljujem i želim da se zahvalim kolegi Jovanovu što je pomenuo tu moju naravno izjavu izvučenu iz konteksta, koja nije bila odgovor roditeljima na stradale dece, nego delu advokata koji su pokušali da zloupotrebe te tragedije i sa namerom da ta tema ne ostane zatvorena samo unutar porodica, da ostanu same, već sa ciljem da celo društvo i cela kriza u kojoj smo se našli mora da nađe izlaz. A vi ste u tom momentu ubijali anketni odbor koji je bio jedina instanca da se ove dve tragedije dodatno ispitaju i da li je sistem u nekoj od njih zakazao. Za jednu sam sigurna da jeste, to je ubistvo u Malom Orešu i Duboni, ribnikar smo ostavili da se struka izjasni. I dužna sam da to odgovorim, jer je ovo zaista besprizorno manipulisati tom izjavom. Ono što je problem oko Rio Tinta i rudnika litijume, što vam građani ništa ne veruju. Ja ne znam da li vi shvatate ključni problem. Vi možete najbolju studiju na svetu da iznesete. Najbolji film da napravite o tome. Ne znam gde da odvedete ljude. Ne veruju vam, zato što ne postoji država, ne postoji sistem, ne postoji nezavisno sudstvo, ne postoji samostalno tužilaštvo, ne postoje inspektori, naročito za zaštitu životne sredine. Pa čitala sam vam šta piše izveštaj državnog revizora za opasan otpad i naročito za otpad od rudarstva. Znači, ne veruju vam ljudi i ja ne znam kako da to shvatite. Vi hoćete da otvorite raspravu nakon što ste potpisali sa svima njima to što ste potpisali pre dve ili tri nedelje. Kad? Pa krili ste do 24 sata pre potpisivanja. Krili ste dolazak, krili ste da se potpisuju, krili ste šta se potpisuje i da nismo bili pažljivi. Ne bismo ni videli da je među potpisnicima jedan od direktora Rio Tinta. Pa kako to prvo potpišete, a onda kažete pričat ćemo o tome? Zato vam ljudi ne veruju. A trebalo je da uradite obrnuto. Da prvo se otvori tema i ne na način da je otvori Aleksandar Vučić. Onog momenta, pre dve godine, što bismo rekli, kada je zapljunuo temu Rio Tinta, to je bio kraj bilo kakve normalne rasprave. I zato vam niko ne veruje. I zato imate problem. Sve ste uradili naopako. A da ne kažem, umeđu vremenu, pa ovde sedi ministar, za čije vreme ministar pravde, je pravna država doživela slom, rušenje u Savamali. I to vas je obeležilo i to je tako, a evo ga sad ponovo ministar u vladi. Pa umesto da bude odgovoran, on je nagrađen. I moram da se zahvalim na toleranciji gospođo Brnabić, samo tako nastavite, moram da priznam, bez obzira što nam se ne sviđa šta čujemo s one strane, a verovatno ni drugoj strani šta čuje s naše strane, mogućnost da se ipak replicira u više navrata i da se ipak bolje raspravlja je zaista kvalitet i ja vas molim da ne odustanete od toga i da sada, nadam se, iz ovih cipela vidite kako je biti i raditi za Narodnu skupštinu, a ne bahato se ponašati kao neki od članova vlade, danas ne svi. Hvala. Hvala. Samo da reagujem istini za volju što se tiče anketnog odbora, da se ne vraćamo na to i ne zloupotrebljavamo. Svi se sjeću da su roditelji stradile dece, tražili da ne radi anketni odbor, tako da je bez veze da se politički oko toga uopšte prepucao. Izvolite, Dubravka Đedović Handanović. Hvala. Hvala. Ajde, slikam samo. Hvala, predsednice. Ja moram da pojasnim još jednom šta je tačno potpisano.
pošto smo čuli niz neistina o tome kako je nešto odlučeno, kako su neki ugovori potpisani i kako nešto se počinje. Znači, potpisano je tačnije rečeno i precizno rečeno pismo o namerama. To znači da postoji određena namera ukoliko se svi preduslovi ispune i ukoliko se svi uslovi ispune da bi se ta namera sprovela u delo. A namera je da imamo čitav zaokružen lanac vrednosti u našoj zemlji. Znači, od sirovine do proizvodnje baterija koristeći najveću i najbolju tehnologiju do proizvodnje električnih vozila koje, evo, bili smo svedoci da već počinje u Srbiji u Kragujevcu i to nemaju zemlje u okruženju, nemaju ni zemlje u okruženju koje su članice Evropske unije, a Srbija je to postigla i želi da nastavi da se razvija kada je u pitanju proizvodnja električnih automobila, autobusa, jer to upravo ide u prilog i smanjenju zagađenja i čistijem vazduhu i smanjenju emisija štetnih gasova i pre svega doprinosu da se borimo protiv klimatskih promjena. I to je namera da zapravo sarađujemo sa najrazvijenijim zemljama u Evropi, da takođe u tome što je potpisano, odnosno o memorandumu o razumevanju koji je pravno neobavezujući dokument, a to pravnici znaju šta znači, zato se i zove memorandum, zato se i ne zove ugovor, pričamo o tome da ćemo sarađivati u razvoju ljudskih resursa, razmeni tehnologija, razmeni i primeni pre svega saradnje u nauci, znači da dolazimo do najboljih i naučnih rešenja za upravo razvoj novih tehnologija i da ćemo sarađivati na primeni najviših ekoloških, socijalnih standarda i upravljačkih standarda. Znači, to je ono što je namera i to je ono što je potpisano. Znači, ništa nije odlučeno, nikakva dozvola nije data, ne postoji apsolutno nijedan dokument kojim su građani obmanjeni, kojim je rađeno nešto što nije transparentno, a to nam govore oni koji su izdali 9 istražnih dozvola u periodu između 2001. i 2012. upravo za ovaj projekat, koji nisu pričali o lancu vrednosti, koji nisu pričali o proizvodnji ni baterija, ni električnih automobila, ni novim tehnologijama, ni razmeni znanja i iskustava kada su ljudski resursi u pitanju, ni primeni najviših ekoloških i socijalnih standarda. A onda pitaju kome i kako će građani da veruju. Pa eto, jasno je. Zakon je izmenjen 2006. upravo u prilog privatnim investitorima. I to ćemo rektifikovati i na tome radimo. Upravo da bi zaštitili državu i da bi zaštitili građane. Ali eto, pitaju nas oni kako da nam neko veruje. Takođe, tih 9 istražnih dozvola koji su izdati za ovaj projekat do 2012. izdati su bez postojanja bilo kakve strategije kada je u pitanju razvoja ovog sektora. Znači, pričamo o tome kako ovde neko može da veruje. Pa mislim da je jasno da apsolutno, još jednom ponavljam, nije ni jedna dozvola izdata, a bit će izdata ukoliko se svi uslovi ispune, upravo oni na koje su se obavezali, svi oni koji su potpisali to pismo namera. Znači da svi moraju da poštuju i ekološke standarde i socijalne standarde i to da u Srbiji apsolutno postoji zaokružen lanac proizvodnje. I to je ono što je važno. Ono što je takođe važno, a što smo čuli i što opet moram da ukažem na nepravilno iznošenje podataka i informacija, a to je da se dozvole za odlaganje jalovine, koje se zapravo smatra rudarskim otpadom, odlaže trenutno u Srbiji u skladu sa tehničkom dokumentacijom za svaki pojedinačan projekat koji je upravo predmet izdavanja dozvola.
a dozvole za rudarski otpad se izdaju na osnovu uredbe koja je doneta 2018. koja se primenjuje od 2020. godine, ali nažalost nikome nije palo na pamet da takve uredbe za odlaganje rudarskog otpada donosi pre 2012. godine. A sada tobož je to glavna tema, a to da se radi svakodnevno na tome sa kompanijama i da se rešenja, odnosno zahtevi, tumače, pa se odbijaju, pa se radi na tome da se dođe do najboljih primenjenih rešenja da bi se uredbe ispoštovala, da, radi se svakodnevno. I svaka kompanija će ispuniti zahtev koji je propisan regulativom, ponavljam, koja se primenjuje od 2020. godine i koja je apsolutno u skladu sa najvećim normama i regulativom koja se primenjuje i u Evropskoj uniji, odnosno u najrazvijenim zemljama kada je ova oblast u pitanju. Povećali smo broj rudarskih inspektora, duplirali smo ga, pa smo samim time i povećali broj nadzora, pa moram da vas obavestim da smo u 2023. imali 57% više nadzora nego u 2022. Znači, radimo svakodnevno na tome. Zapravo 263 nadzora u 2023. u odnosu na 167 2022. Tako da nije tačno, apsolutno, da ni jedan rudarski inspektor ne može da uđe u bilo koji rudnik ili u bilo koji predmet eksploatacije. Da, može, ulazi, ulazi svakodnevno i pregleda i daje do znanja i stavlja primedbe i one se otklanjaju. I to govore ovi podaci, a u prvih šest meseci 2024. imali smo 153 nadzora, što znači da ćemo skoro 100% povećati broj nadzora samo u poslednje dve godine. I to je ono na čemu se radi, ali ono što treba i u ljudi da budu svesni, skrnjavljanjem struke, pežorativnim izrazima, kopanje, kopati, se upravo minimalizuje i kompromituje struka iz koje dolaze ti inspektori. Nama su ti inspektori bitni i mi njih želimo da motivišemo, da ih angažujemo, da apsolutno budu dostupni i da budu motivisani na tržištu da se bave ovim poslom. Ali sa jedne strane imate kritiku što se inspektora tiče, a sa druge strane skrnavite struku. Da, ovde se radi upravo o struci koja nam je od izuzetne važnosti i koju moramo da zaštitimo. A o tome niko ne priča, nego se koriste izrazi koji su toliko nakrdni i pežorativni da samim tim se stavlja upravo jedan negativan kontekst cela struka. To ne smemo da dozvolimo i to nećemo dozvoliti. I to što su određeni narodni poslanici rekli da treba da imamo apsolutno sa jedne strane i poštovanje standarda, sa druge strane i razvoj i nove tehnologije, to želimo i da postignemo i to ćemo postići. I to se postiže napornim radom i naporom koji je uložen upravo da se najveće svetske kompanije, kada je u pitanju i tehnologija i razvoj baterije, ali i domaće naše kompanije koje su već prisutne na tržištu u Subotici, koje želimo da razvijamo, pre svega da mogu da se takmiče u Evropi i u svetu i na globalnom nivou i sa kompanijama sa zapada i sa kompanijama sa istoka, a imamo, hvala Bogu, znanje, imamo volju, imamo ljude koji to mogu da iznesu i zato ih i motivišemo ovakvim pristupom i ovakvim potencijalima za razvoj, koji zaista nikada nismo imali više i iskoristit ćemo svaki od njih. Hvala vam. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik gospodin Marijan Rističević. Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za kulturu i informisanje, kao i mišljenje vlade o podnetim amandmanima. Reč ima gospodin Rističević. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsedavajuća,
da ja čestitam našim strelcima na osvojenoj zlatnoj medalji i pravo da vam kažem, bio sam iznenađen kada je ta informacija ovde objavljena podatkom i činjenicom da deo opozicionih lidera nije želelo da aplaudira našim strelcima. Dakle, to pokazuje ne koliko je njima stalo do strelaca, već koliko im je stalo do zemlje koja je putem ta dva strelca i njihovog uspeha uspela da osvoji zlatnu medalju. Dame i gospodo narodni poslanici, eno preko puta ono što Kočuski na bazenu pluta, to galami. Dakle, dame i gospodo narodni poslanici, ovde se jedan vremešni student požalio da ga nema nešto na RTS-u, pa da se otprilike ja sa njim kladim. Da je njega, recimo, uživo prošle godine na kanalima RTS-a bilo više nego predsednika Republike, kome je zamerio na čestom navodnom pojavljivanju. Evo, ukoliko njega uživo na RTS-ovim kanalima u prošloj godini nije bilo više nego predsednika Republike, ja ću podneti ostavku. Ali bi bilo lepo da on uzvrati ukoliko je taj podatak tačan. Takođe, jedan od, pa nemojte ga lamiti, to možete kod Ćuski na bazenu, samo to ne prolazi. Ovde je takođe jedan opozicioni poslanik rekao da mi ovom taksom zavlačimo ruke narodu džepove. Pa nisu to naše ruke. To su ruke ovog vašeg opozicionog lidera, nismo mi trgovali sekundama, nismo mi ni u RTS ulazili motornim testerama da ih prisilimo da i dalje trguju sekundama sa nama. To je radio vaš opozicioni lider koji je formirao tu listu sa kojom ste vi ovde ušli. Dakle, on je trgovao emisijama, sekundama, nisu to naše ruke, već vaše. Mi u RTS-u nemamo ni portira. Vladajuća većina nije promenila nikog od upravnog i tog nekog uredničkog dela, dok vi imate urednike. Vi imate urednike. Recimo, naši su danas osvojili medalju. Ajde da vidimo te vaše urednike, recimo nekog zabavnog programa ili kako se to zove. Pa recimo, oni 3 godine finansiraju emisiju koja se zove Jedan dobar dan. 3 godine finansiraju emisiju koja ne postoji na RTS-u. A direktno to radi urednik koji je vezan za neke opozicione lidere. Pa da vidimo čije su to ruke u džepovima građana. Znači, ukoliko ta urednica finansira emisiju sa 120.000 evra 3 godine. To je ravno, gospodine Jovanov, ja sam računao, to je ravno 2 bronzane medalje na olimpijadi. Nije bila, ali osvojila 120.000 evra, to su 2 bronzane medalje. I još nešto, za 2023. godinu ta urednica, vezana za opozicione lidere, je najavila još 200.000 evra za finansiranje emisije koja ne postoji. Znači, to je jedna zlatna medalja. Znači, gospođa je uspela da ne bude na olimpijadi, ali da osvoji 2 bronzane medalje, 1 zlatnu, da toliko košta njeno angažovanje, odnosno da toliko plati emisiju koja se zove Jedan dobar dan, koja nije postojala na RTS-u, nije se emitovala, ali je bila plaćena. E, tako su te vaše ruke, vaših vođa, opozicionih lidera u RTS-u, i to duboko u džepovima građana. Nismo mi od javnih poslova pravili privatne biznise, to ste vi, to su vaši lideri, to su vaši urednici. Hvala. Po amandmanu, gospodin Aleksandar Jovanović, izvolite. Koristit ću vreme predsednika grupe. Gospodin Rističević, ili je petrolejska lampa svetlost ljubičasto žutu na debelo blato kraj staroga puta i 2-3 cigle na putu? Dosadni ste, vreji. Do zla Boga ste dosadni. Koristim ovo vreme, smešno vam se sviđa to, gospođa Elvira, ovo što pričam. Vidim da vam se... mi se radujete. Da pozdravim mog brata i prijatelja Ratka Ristića, profesora, koji je okupio narod koji uz njega juče
u Aranđelovcu, u Šapcu, bit će u Beogradu. Čovjek koji voli svoju zemlju. Čovjek koji je priznat svuda u svetu, samo ga vi ovde nazivate barabom. Malo pre slušam ovoga što ima dva stana. Penthouse, gore, Đuku. Kaže baraba, Ratko Ristić baraba. Aj ponovite još jednom, Đuka, što si meni rekao. Baraba Ratko Ristić. Jadno je to, ej, ljudi. Takve ljude da nazivate barabama i lopovima. Profesor univerziteta. Što se tiče rasprave o Rio Tintu, ona je već bila, ako se sećate, to je posjećao pre dve godine, Srpska akademija nauke i umetnosti se odredila po pitanju tog projekta. Akademici Kostić, Šolaja, pokojni Stevanović, su i oni barabe. Za vas su akademici i profesori barabe. To je tragedija ovoga što se zove srpsko društvo koje vi vodite. Takvo društvo nema nikakvu perspektivu, ono je osuđeno na propast, ono je osuđeno da nestane, jer se zarad za šaku litijuma prodali srpskog seljaka. Zato poziv još jednom svima da u subotu, 10. kada vam ističe rok, da povučete ovaj ludački dokument koji ste potpisali. Odustanite od toga, ljudi, ja vas molim. Nemojte to da radite svojim ljudima, svojom zemlji, svom narodu. Odustanite od tog projekta, to narod neće, morate da slušate narod. Možete da pričate o sutra ovde, vaše projekcije o nekakvim milijardama, o zlatnom dobu. Od toga neće biti ništa. Srpskog seljaka nećete terati sa njegove njive. To treba bude jasno. Hvala. Gospodin Rističević, replika. Izvolite. Direktno dame i gospodo, narodni poslanici, da budem do kraja dosadan, ja sam i dalje za eksploataciju litijuma po najvišim ekološkim standardima Evropske unije. To od početka tvrdim, to sam tvrdio i kada je vlada donela uredbu i rekao sam i sledeće. Ja jesam dosadan, ali nisam naneo štetu svoje zemlje. A vi tamo koji se kupate kod Ćuskije na bazenu, treba da kažete i da na delu pokažete da volite državu Srbije i da joj niste naneli štetu. Mi u Inđiji smo samo pre dve godine usvojili prostorni plan sa namerom da tu bude fabrika električnih automobila Volvo. Znači, dobili smo parametre, usvojili smo, investicija bila teška, 1,2 milijarde, 3300 zaposlenih, da se proizvodi 250.000 električnih automobila godišnje. To je vredno 5 milijardi BDP najmanje vredan od tih automobila. Šta se desilo? Onda su mangupi tipa Ćuskini sa bazena pravili demonstracije i tako dalje, vlada je donela tu uredbu i zbog nedostatka komparativne prednosti Volvo odustao i otišao u Slovačku. Vi ste, gospodine, bili teška štetočina po pitanju ekonomije Srbije, a ja imam pravo da budem dosadan, ali nikada neću biti protiv svoje zemlje, nikada neću nanositi štetu njenoj ekonomiji, vojnoj moći i tako dalje. Ja ću i dalje da budem seljak, patriota, a vi se nemojte pozivati na seljake. Vi ste od jednog seljaka uzeli komad zemlje. Taj seljak je od ove vlasti dobio 6 miliona dinara, a kad mu je došla kontrola da proveri ekološke standarde u njegovom gazdinstvu, ustanovljeno je da on nije ni najmanje uslove ekološke ispunio za bavljanje stočarstva na svojoj farmi, u svom domaćinstvu, a ovamo kao, on će da se bori protiv rudarstva. Ajde, idi begaj. Hvala. Ćao. Vladimir Đukanović, po osnovu replike, izvolite. Zahvaljujem se. Znate, za razliku od nekih koji prave protest da bi reketirali investitora, pa kad investitor da dovoljno novca, onda prekinu protest. I za razliku od nekih koji dobiju zemljište u Nedeljnicama, da bi upravo zbog toga pravili protest i tako zarađuju novac, jer njima politika služi da bi došli na lukrativni način do novca, kao što je ovaj preko puta. Ja sam u životu, znate, radio. Za razliku od nekoga ko se vucarao po ulici. I vrlo sam ponosan na sve ono što sam uradio. Nažalost, nemam penthouse, ali bi voleo da imam. I trudit ću se u životu da ga imam. Međutim, nije to tema.
Tema je kako ovde neko dolazi do sredstava i kako finansira svoje aktivnosti političke. A ja ponavljam, tako što reketira investitore, tako što ih uslovi, pravit ćemo protest. Pa kad počne da divlja, onda investitor dođe, pa mu plati nešto, onda on prekine protest. I tako je isto radio, inače postao veliki ekolog, kad više nije mogao da dođe do dozvole za mini hidrocentralu. I takav danas priča ovde nekom o tome kako se on bori za zaštitu životne sredine. Ovo nisam čuo ja bez veze, nego od njegovih članova, od Pirota do Beograda. I svi ga karakterišu kao ozbiljnog prevaranta. I to o kome ja imam mišljenje, kakvo imam mišljenje od tom profesoru o kom ste govorili. Znate, kad neko promeni pet partija, pa ode od one krajnje levo-liberalne do ultra neke konzervativne desne, a samo da bi svoju političku ambiciju zadovoljio, pa naravno da ću ga nazvati kako sam ga nazvao. On nema nikakav kredibilitet i apsolutno takva osoba ne zaslužuje nikakvu pažnju. I sa naučnog aspekta, niti sa političkog, niti sa bilo kakvog, taj čovek jednostavno nema nikakav karakter i njegova reč ne vredi ni pišljivog boba. Zahvaljujem. Hvala gospodine Đukanoviću. Gospođa Marinika Tepić, izvolite. Da, hvala. Ja sam se javila na repliku nakon izlaganja ministarke Đedović. Imam dva konkretna pitanja i tražim dva konkretna odgovora. Koliko tačno republičkih inspektora za rudarstvo imate, pošto je dugo važila informacija da imate samo jednog? Dakle, koliko tačno inspektora imate na republičkom nivou i da li biste bili ljubazni da nam ovde pročitate šta ste tačno potpisali tog čuvenog petka, pošto smo mi iz medija saznali samo za krovni memorandum. I ništa drugo što se tamo potpisivalo nismo imali priliku da čujemo. Vama nije problem, pretpostavljam, to nije neka dokumentacija od stotine strana, da nam ovde lepo iščitate, da cela javnost čuje šta ste vi lično tačno tamo potpisali, šta je direktor Rio Tinta tačno tamo potpisao. I treće, nemojte da zamerate građanima ili nama kada u ime građana ovde kažemo da vam ljudi ne veruju. Apsolutno ništa lično. Ali sam isto dužna da kažem, zbog građana i zbog vas, da se struka, naročito za vas, izjasnila da vam ne veruje. Znate zbog čega? Zato što kada ste dovedeni u komercijalnu banku, najveću državnu banku tada, ona je rasprodata ili prodata ubrzo posle toga, smatralo ste da ste zbog toga dovedeni. Kada ste dovedeni u sektor za rudarstvo i energetiku, EPS je ponovo ušao u problem i u kolaps. Taman je malo stao na noge sa novim direktorom Tomaševićem. Malo se sredio, malo je krenula i bolje proizvodnje i da se sistem revitalizuje i vi ste sad ponovo nastavili tamo gde je Grčić stao. Nikada veći uvoz struje, mi ne znamo naravno ni za koliko novca. Dušan Nikezić je jutros o tome pričao, postavio vam direktne pitanje, očekujem da odgovorite, ali evo, toliko sam htela, samo hvala. Hvala gospođo Tepić. Prelazimo na član 2. Amandman su zajedno podneli narodni poslanici i gospodin Srđan Milivojević. Trenutno nije tu. Budite strpljivi, imate svoje vreme. I doktor Dragana Rakić. Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za kulturu i informisanje, kao i mišljenje vlade o podnetim amandmanima. Sad ću dati reč dr. Dragani Rakić. Profesore Pavićeviću, molim vas da se ponovo prijavite. Evo. Poslanik Srđan Milivojević i ja podneli smo amandman koji glasi da se reči 349 dinara zamenjuje sa rečima 40 dinara, odnosno mi predlažemo da se ova pretplata, odnosno taksa, smanji na 40 dinara i objasnit ću kasnije i zašto baš 40 dinara. Naše obrazloženje je jednostavno. U kampanji za parlamentarne i predsedničke izbore 2012. godine Aleksandar Vučić je najavio ukidanje TV pretplate i zamislite, zaista je ukinuo TV pretplatu, odnosno, šalim se, nije je ukinuo, samo je promenio naziv. Pa to više nije pretplata, nego je to sada taksa, TV taksa. I to moraju da plaćaju svi, čak i oni koji nemaju televizor i koji ne gledaju RTS. Znam takve slučajeve, postoje u Srbiji
građanki i građani koji ne gledaju, znači nemaju TV aparat, ali su prinuđeni da plaćaju TV taksu i čak na sudu vode sudske sporove sa RTS-om. Tako da nas dvoje smatramo da je nepotrebno da se plaćanje ove takse produži nakon 1. decembra tekuće godine, jer javnost nema nikakve informacije o tome kako se troše ova sredstva, a javni medijski servis je odavno postao partijski servis Srpske napredne stranke i privatno glasilo, propagandno glasilo režima. Pa tako da RTS ne izveštava onome što je zaista važno i što muči naše građane, jer da izveštava, sinoć bi bio na protestu u Šapcu i mogao bi da se lično svaki građanin koji je gledao RTS uveri da nije istina ono što je poslanik Živan Bajić, doktor iz Šapca, govorio i pogrešno citirao Biljanu Stepanović, namerno ju je pogrešno citirao. On je rekao da je Biljana rekla da nije stručnjak za litijum, ali da se protivi tom projektu. Istina je da je Biljana Stepanović, novinarka koja se bavi ekonomskim temama, rekla da je ona stručnjak za ekonomiju i da projekat Jadar nema finansijsko opravdanje, da je zarada Srbije tu samo oko 30 miliona evra godišnje i da će nam trebati 600 godina da se litijum kopa u Rio Tintu da bi mogli da vratimo zaduženje za jedan besmislen projekat kao što je Expo 2027. To je prava istina što je Biljana Stepanović juče rekla i da je RTS bio tamo i da je uživo prenosio protest, građani bi Srbije znali šta je istina i da je istina ovo što ja govorim, a ne ono što govori poslanik Srpske napredne stranke. Hvala.